Ovaj sastanak je samo još jedan u nizu aktivnosti koje imamo u saradnji sa Fondacijom Dajana Paunović i danas smo konkretno razgovarali o aktivnostima koje će imati krajem ovog meseca u smislu sastanaka koji treba da se organizuju u Švajcarskoj sa našom dijasporom, dijasporom koja je spremna da pomogne konkretno srpskim sredinama na Kosovu i Metohiji, pa samim tim i opštine Štrpce. I zaista raduje ova aktivnost. Raduje u onom smislu da svaki vid pomoći i podrške je nešto što je potreba. I ja to negde uvek ističem. I meni posebno znači ne samo u onom materijalnom smislu što će određeni ljudi kojima je ta pomoć potrebna dobiti tu pomoć, važna je ona druga, to je ta znak pažnje, to želim i ovog puta da istaknem. Dakle, da ovi ljudi ovde koji žive u ovim vremenima koji su jako teški i izazovni, da prosto vide da nisu ostavljeni i da su tu ljudi ne samo iz Fondacije Dajana Paunović, ne samo pomoć i podrška koju dobijemo od Vlade Republike Srbije, ne samo pomoć koju dobijemo direktno od predsednika Aleksandra Vučića, već i pomoć i podršku koju ćemo sada dobiti i od naše dijaspore. I zaista verujem da će ovi sastanci koji slede biti više nego dobri, konkretni, da će dati one rezultate koje svi mi želimo i zaista se kao predsednik opštine radujem tome.